Ubedljiva igra i besprekorna odbrana kluba malog fudbala Nova Pazova, iako bez četiri igrača u postavci, dovela je do ubedljivog rezultata od 4-0 protiv ekipe Wintersporta iz Niša. Mrežica protivničkog kluba zatresla se pred sam kraj prvog poluvremena kada kreće dominantna igra domaćina. Dogovorili smo se u slačionici, pošto nas ima vrlo malo u rotaciji, da budemo što bliže mom golu, da zatvorimo se i prilaze mom golu, i moji momci su se stvarno borili lavovski. Ja sam im pomogao koliko toliko u tome i mislim da smo zasluženo pobedili. Cilj Novopazovčana bio je učvrstiti se na drugom mestu na tabeli koja vodi do polufinala. Sa 33 boda oni su sada 10 bodova ispred treće plasiranog Wintersporta. Oni su jurili to drugo mesto, očekivali su ovde da nas iznenade, međutim, evo, videli ste sami da smo pružili jednu od sjajnih partija sa malo igrača. Eto, još jedan dokaz da smo dobra i spremnija i bolja ekipa od njih i da je mesto naše tu da jeste. Wintersport je do poslednjeg trenutka pružao otpor, međutim bezuspešno. Niz propuštenih šansi na golu KMF Nova Pazova i s druge strane slaba odbrana razlog su neslavnog rezultata Nišlija. Mi smo ovde ušli lako ćemo, što se nije ispostavilo. Bez volje, bez želje, bez žara ne može se pobediti ovako kvalitetna ekipa kao ekipa Nove Pazove. Sledeća utakmica na domaćem terenu igra se za dve nedelje protiv RB iz Valjeva, a pre toga KMF Nova Pazova gostovaće klubu malog fudbala u Ivanjici. Novopazovčani su favoriti u obe utakmice.